pazite sad ovaj. Kako jede mala kvaka? Ručka! Dosta, Pipi, boleće me stomak od smejanja. ali samo još jedan. Ne, dosta. Pa sačuvaj ga onda za sledeći put. Okej. Kada se onda vidimo opet? A šta radite sutra? Danas smo ceo dan proveli zajedno, pa nećemo imati više o čemu da pričamo. Ja uvek imam o čemu da pričam. Tako da sam ja na kraju ispao kriv. Razumem. Probaj sledeći put da otvoreno razgovaraš sa njima o tome šta ti smeta. Sigurno će drugačije reagovati. Hvala ti, Gudi. Probat ću to. Ti uvek imaš najbolje savete. Šta? Šta je ovo? To sam vam ja nešto napravio. Ali, koji je povod? Pa ništa, samo sam hteo nešto lepo da vam poklonim, kao zahvalnost što ste uvek tu i što ste mi najbolji prijatelji. Moja porodica. Hvala, Ćuri. I ti si naša porodica. Jesi li se video ili čuo sa Ćurijem danas? Jok, već nedelju dana mi ne odgovara na poruke.